Hoćemo na, pređemo na relax temu. E, ali pre nego što pređemo, samo se trezni. Pre nego što pređemo na izbaciti. Relax temu, mislim da nećemo ništa ne izbaciti ovde. Ah. E, samo da završe. Ovaj, ja sam izbacio iz sebe, barem. To je, meni je jako drago. Nismo pozvali ljude da nas da se subscribe-uju, pa evo pričam upravo. Počeo je podcast. Bukvalno, alo, pesteni da tu čakaj, lajkuješ. Čakaj, druže, bre, ono, obskrbljam kuće. Ako je ovo kuće. Relax tema, ne znači da mi moramo da budemo relax. Dobro, morala sam samo da... Čak šta više. Wow. Reči lik s mobilim. Uglavnom, nismo rekli ljudima da se subscribe-uju na naš YouTube kanal, to već neko vreme ne pričamo, i da nas podrže na Patreonu i da kažemo da će i ove nedelje dobiti ekskluzivan video svi ljudi sa Patreona, a to je Vučićeva nova epizoda gde je on odbrusio. Nešto odbrusio nekom stranom ambasadoru, neću kažem jedna kom, jako moćna zemlja. Ali svašta mu rekao lice. Ali mnogo mu je rekao svašta mu je znači, rekao. Znači, bukvalno mu nije ono... bilo dobro. Saseko ga je ko Vučela slobu. Apsolutno. Ili ko Vidojković Vučića. Ne, ovo ga je stvarno sasvim. Ovo ga je stvarno sasvim. Vučela slobu nije, ti si mlad. Vučela, ne razumete forice. Ne, mislila sam da se kao baš moje ono se najbo, da ne smem kažem čega jer se ne psuje. A rekao si najbo, bukvalno. Stavit ćemo bip na majka. Najbo. Zamenimo ono, dovedemo Vidojkovića, prilike Maja će psovati. Aman. Relax tema. Hoće da vodiš dobar loš zao da vodiš umjesto Vidojkovića, dođe on ovde. U svakom slučaju, koja nam je relax tema? Šta je tema? E, a ti si ovih dana primetio jednu zanimljivu stvar, bio si na profilu neke zanimljive teoretičarke zavere. A da, ali je počela, mislim da je neposredno Nestorović je gostovo. Tako je. Ali ja moram priznati da nisam ispratio svu količinu gluposti koju je rekao. Ja sam pročitala samo status Biljane Srbljanović koji je ovoliki, da je posle svake... Ko ono nas ko... samo sluša, veliki je. veliki pozdrav. Gde je bukvalno nakon svega što je Nestorović rekao, bilo u fazonu, nije... netočno, bilo je ovako i tako dalje. Uradilo je kao neki fact checking, ali da. To je malo jaka reč, pošto ništa od onoga što Nestorović kaže nije fact, i onda je to nije jako... teško, da. Ne, on rekao išta što ima smisla, jer ispalo je, ja sam isto malo preletao gde bukvalno 50 stvari promašio. Pa rekao je dobar dan vašim gledocima. Bilo je večer. Znači to je pogrešio. Da, i meni to je jako zanimljivo šta se dešava, što da, ja sam tih dana nešto bleo po Twitteru i sad sam, kako sad Twitter već neko vreme ne iskaču ti samo ljude koje pratiš, nego i ljudi kojima je neko koga pratiš odgovorio i lajkovo, što je često onako dosadno i frustrirajuće, ali meni je bilo zanimljivo, uletela mi tu neka antivakserka koja, s kojom se neko raspravljao. Ja sam baš otišao malo na njen profil i tu sam vidio onaj zanimljiv fenomen da većina. Izvini, samo moram da kažem, antivakser je uvredljivo reći nekome ko odbija da se vakciniše. To sam teo kasnije da kažem, da. Ali, da. Ovo je kao prava antivakserka, baš ono... A, kao, gde je granice? Da, ali ti ljudi koji agresivno šire antivaksersku propagandu i koji napadaju ljude koji su vakcinisani, koji navode primere svog od ortaka koji umre... Mislim da za njih možemo kažemo da su antivakseri, da se... Da. A jel njih to vređa? Ali određeno je određenoj ekipi ljudi je uvredljivo da im kaže da su antivakseri zato što su oni samo konkretno protiv vakcina, protiv COVID-a. I to su vakcine, to su... To da, apsolutno, ne, ja se slažem, nego ja kad sam... Ja nisam antivakser, sam samo protiv vakcine. Ja sam jedno večer u društvu rekla kao, neki dečko je nešto pričao protiv vakcine, ja sam bila u fazonu, izvinite, jesi ti ja antivakser? Jer sam bila u fazonu da ustanem i da odem od stola. I onda neka devika pored rekla, antivakser, kako je to uvredljivo, kao nije to tako. Ne vakcinišemo, da! Inače su vakcine kao... Čekajte, šta je razlika? Zato što razlika je upravo u tome što kad kažeš antivakser, onda podrazumevaš da je taj neko teoretičar zavere. Što je i tema. Ne, ali ima ova priča, znači imaš one koji... što je u 99% slučajeva da, isto. Možem, ili bi se oni vakcinisali se... protiv sa raznim drugim vakcinama, ali ne konkretno i da, sa da, ali jeste, imaš te dve ono, podkategorije, imaš te antivaksere koje ni MMR ne bi dali svoj deci ni jednu vakcinu, uključujući ni ove nove, a imaš ove koje bi vakcinisali decu, ali još uvek neće da prime. Ako ja neću da primim treću dozu, jel sam ja antivakser? Da, to mora se utvrdi kao koje su kategorije. Da. To su čak pojedini antivakseri kod mene na statusima kao pitali je šta sad ako neko ne primi i ovaj, ostane na dve doze, kao je li on u očima ovih koji su primili tri doze antivakser? Pa kao nije, mislim...
A ko određuje to, de granice? Ja. Na mom statusu ja. Na mom statusu ja. Ima i to logike. Da, ali sam primetio, da, dakle, ova osoba jeste antivakserka, znači, baš i to ne ona koja je, da, dobila razne sumnjive vesti na Viberu, pa nije se vakcinisala, što da, postoje mnogi ljudi i svako od nas zna neke ljude koji prosto nisu radikalni antivakseri, ali dalje su uplašeni, skeptični, ja mogu negde da razumijem da su ljudi sluđeni i moja majka svakog dana od raznih nekih osoba dobija razne budalaštine na Viberu, neke ono obskurne portale i obskurne fotografije, vesti, tako da moja majka se vakcinisala, ali shvatam da neki ljudi se uplaše, ali ne, ovo je baš bila hardcore antivakserka, ali mi je bilo zanimljivo što ona, kad malo scrollaš, ti vrlo brzo naletiš ne samo na neke teorije zavere vezane za vakcine, nego ti vrlo brzo dođeš i do 5G mreže, dođeš i do koje su beš sad još aktuelne sad teorije? Ono da pedofili otimaju bebe. Da, pa bila je priča o nešto sletanju na mesec, kao navodno sletanje na mesec. I taj deo mi neko zanimljiv. Ravna zemlja. To nisam vidio, ali pretpostavljam da mnogi ljudi, kad bi krenuo da dalje čačkaš, da, tako da je to meni neko zanimljivo kako ti dobiješ paket svega toga. Kako jako malo ljudi veruje u jednu zaveru, da, nego ko veruješ u jednu, ti imaš takav mindset da ti onda veruješ i drugu, treću i petu. Zato što ti se sve plasira u paketu. već sam se iznervirao. To ti se sve plasira u paketu, jer ovi antivakseri koji ovde kao, mislim, to je još jedan paradoks, ovi što su sad protestovali između ostalog, kao kažu da su antiglobalisti, sve te teorije zavere koje one propagiraju, koje veruju, su došle sa zapada. Globalne su. Globalne su, da. Ali sa alternativnog zapada, ne ovog mainstream zapada. Pa to je zapada, kao, verovatno je to kao neko opravdanje. Ali svi to oni dobijaju u ovaj paketu, jer rađeno je neko istraživanje kao nekih agencije koje su radile fact-checking tih svih teorija zavere. Ispostavilo se da za tipa 80 i nešto odsto teorija zavere u koje sad antivakseri i svi ostali slični ljudi veruju, da potiču iz tipa desetak izvora, odnosno desetak osoba. Mislim, slagaću sad za broj, ali jako mali broj osoba, znači, kreira sve te stvari i plasira. I obično se plasiraju na forumima kao što je 4chan i Reddit. Odatle to uglavnom kreće. Mislim, ceo taj pokret QAnon koji je vozio i Trumpovu kampanju i sve to, to je krenulo sa 4chana. To su da najuticajniji ljudi na svetu. Bukvalno, da, bukvalno. Znači, imaš ono, i ako vidiš sve te alt-right i desničarske medije u Americi, svi oni furaju, znači, Breitbart ranije i onaj neki Infowars i kako se zovu, svi ti oni u paketu sve te teorije zavire šire. I to prosto, znaš, dolazi do tebe u jednom komadu, ono, kao redko ko se tu izabere. Kao cijela pagina, kao za kabelsku, kao ja neću sportske kanale, ali kao dobiješ i sportske kanale, pa što da ne, tako dobiješ i... Da, dobro, ajde kad su tu, ono, mogu da pogledam šta. Sletanje na mesec, važi da nije bila sletanje na mesec. Tako da sve to ide zajedno. Ja sam uvek kontala da kao ako se dogovore, ako se nađu na istoj strani da su protiv, ne znam, vakcina i onda su kao okej oko toga, onda u fazonu onda mu kaže, a brate, jesi vidio šta pišu ono o 5G, jesi vidio šta nam tu tek rade? I da onda tako nekako se nadovezuju i prave te grupacije da nikad nije samo jedno, nego je još jedno, ali, još jedno, šta, još jedno. Ali imaš neke zavere gde kao ti možda razumeš kao koja bi bila namera, zla namera, ali recimo, ja nikad nisam razumeo kao teorija da je zemlja ravna. Ko ima korist od toga? Ovi hoće da nas otroju chemtrailsima, da zatruju zemlju, da nas ubiju vakcinama, to sve negde mogu da shvatim da neko može da obrazloži. Ko ima interes da zemlja bude okrugla ako nije? Da, to je zapravo neka stara teorija zavere iz, ne znam nija, 17. 18. veka prvi put se pojavila, da je neki tadašnji ludak to predložio. Neki ljudi su, jeli, kao počeli da budu njegovi sledbenici, međutim nije se mnogo proširilo, verovatno, jer nije bilo interneta, plus kao nauka je tada bila već utvrđena da je zemlja okrugla i kao samo su ti ludaci nestali. I onda je ta teorija nekako nije se pojavljivala ponovo sve do otprilike pojave interneta i ovih novih medija. I sad se onako opet jako brzo raširila, ali mislim da ne bi se uspešno raširila da je to
prva teorija zavere koja je u tom trenutku nekih krajem 90-ih ili početkom 2000-ih izmišljena, nego je tad već postojali su reptilijanci kao teorija zavere, postojali su ne znam nija šta. Ti kad veruješ u jednu teoriju zavere i kad si već se nekako pomirio sa činjenicom da su te lagali vezano za jednu jako bitnu stvar, a to je da kao među nama hodaju ljudi gušteri, je li? Da, mislim, to jeste bitno. Ako su nas lagali kako za to... Kako da imaš poverenje poslu bilo šta drugo? Ne možeš ništa drugo da veruješ. Naravno da ćeš da prihvatiš da zemlja nije više okrugla. A šta ja primećujem u teorijama zavere? Mada nisam toliko studiozno izučavao kao Nenad, ali ja vidim neke trendove koji se menjuju. To je meni genijalno. Da. Ako se sećate pre 10 godina... Kao i ravna zemlja, dolazi i odlazi. Ali recimo pre 10 ili 9 godina, omiljena teorija zavere je bio HARP. HARP je bio... I sad je pao zabor. Sve što se loše dešava je posljedica HARP-a. Od jedan put nigde nema HARP-a više. Sad imaš 5G mrežu, a kažeš, ok, a šta je sa HARP-om? Jesu ga srušili, jel se da. Pokvario? Pa to je prevaziđena tehnologija, ono, tako da... A meni je zanimljivo, na primjer, da je moj ortak jedan pomenuo kao da, a, brate, ali ta 5G mreža, kao ja rekao, pa dobro, mislim, ali ako ti već veraš u to, što se ne, mislim, što se ne boriš protiv toga, jer... Ako je 4G mreža, okej. Čekaj, kako je okej, 3G mreža i 4G mreža, a 5G nije, mislim. E, kaže, ima tamo antene, su svuda postavili, Miki, i ja rekao, pa dobro, Miki, što ne ideš da rušiš to, mislim, onda. Ali neki ti ide ruše. Ti duboko veraš da nam to sad, da, kao... Ima ih i koji ruše, koji ruše, da, to je još ljudi. A on kaže nešto, tipa, pa jebi ga kao skupa, on zajebano da, to je mnogo, već pa... skuplji aktivizam. Ali da. Meni, apropo te ravne zemlje, meni je genijalno da je mene lik ubeđivao kao, mislim, pošto je jedan od segmenta te teorije. Znaš neko ko veruje, a? Da. Ti baš više, imaš razne ljude nemam u Facebooku. Nemam ga više u listi prijatelja, obrisao me nedavno, ali on je mene ubeđivao kao jedna od tačaka te teorije je da ti ne možeš da stigneš iz Južne Amerike do Australije vazdušnim putem. A čekaj, imaš jednu teoriju da Australija ne postoji? I da Australija ne postoji, da. Baš isto dobra teorija. Mislim, to je između ostalog, to je sledeće što sam teo kažem. I on je mene ubeđivao kao da ti ne možeš da stigneš do tog dela planete avionom, jer Australija ne postoji. Sad kao, sad ne znam zašto je Južna Amerika baš tu, kao zašto ako Australija ne postoji, ne možeš da dođeš ni otkud do nje, da. I da je to išlo dotle da sam ja rezervisao kartu iz Rija do... Nisam otišao iz Rija u Australiju. Nisam otišao, nisam stigao da odem, ali sam video da prosto sa čovjekom ne možeš da se raspravljaš. Čovjek, pa ja sam mislio ti, da nisi normalno što se uopšte raspravljaš. Ti si ladno plaći, rezervisao kartu. Rezervisao sam kartu i poslao sam u rezervaciju. Evo vidiš, ja sam rezervisao kartu, kao mogu da iskoristim ako budem želeo. A ako ti znaš da Južna Amerika postoji? Ne, ali njegov sledeći odgovor je bio oni će ti otkazati rezervaciju nekoliko dana zbog pre leta. Zbog kvara Australije. Da, da. Znači, apsolutno. I mislim, drugi deo te zavere je kao da ti, ne znam, na severnom polu imaš samo zid neki ogromni ledeni, kao izgleda su malo pomešali tu i Game of Thrones. Da, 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 da. U celu da, tu priču. Ali prosto, znaš, to je... ne postoji argumentacija koju ti ljudi, žele da usvoje po pitanju bilo čega i kao prosto, eto, sad je to zemlja i upiraće se iz petnih žila da te ubede da zemlja nije okrugla, sutran će bude nešto deseto. Koliko ga je iznervirao lik. Bukvalno, znači, da što kada si ja istimo da ne rešim kartu. Ne, znači, kako je tebe pošteno zbog činjenice da ti imaš ono mentalnog, emotivnog kapaciteta da se svađaš s ljudima. Ja sam u fazonu, ja ni sa kim tako ne komuniciram. Ja opšte, zato što... Ja obrišem odmah. Čovjek pročita tamo, to je, Facebook mu je napisao da su mu to prijatelji, friends. Da, kao, ali ne možeš... nisu prijatelji. Da, da. Ti, ti, to, ja ti tog lika ni ne poznaješ. Ne, ali hoću da... nisi vidio, nije ti on prijatelj. Prosto hoću da mu objasnim. Zavišim samo situaciju da ja on uveče, kao kaže mi žena, aj pomozi, spremi večeru, deci, kao, samo da razvešim kartu iz Rija za Melbourne. Prijatelj je nije u pravu. Moram pomognem prijatelju. Koga nisam nikad vidio u životu, da mu dokažem. Facebook je kriv, zato što je nazvao sve te ljude prijateljem. Da. Brate, nisam vidio pola od tih ljudi. Brate, moj sistem je sledeći, vidite da si šerovao neki kritičan članak, ja više uopšte nemam komentare, znači da si šerovo kritičan članak,
Nismo, a prijatelj si mi. Obrišam ti s prijatelja, nećemo da se svađamo, što da se nerviramo. Ali time stvaraš bablove ili mehore, time ćeš da se samo okružiš ljudima koji idu u pozorište. Pa možda je to okej. Okay. Što je baš pakao, realno. Ali prijateljima koji idu u pozorište. Pa dobro, onda ću da imam tebe da mi pričaš malo i o knjigama, pošto nije sve u pozorištu, ima okay, nešto i o knjigama. Ali da, mi se svađate, vi ste prijatelji. Mi smo prijatelji. Ali znate šta je dobro? Pa dobro, meni je u celoj toj priči zanimljivo što ti ljudi kao ovaj, ti koji veruju u teorije zavere, ok, veruješ kao, mislim, mogu da razumem da imaš sumnje oko vakcine, imaš neke svoje ono... Strahove oko toga, razmišljanja, imaš možda neke argumente koje si pokupio, ko zna gde je, nebitno. Ali kako možeš, na primjer, da veruješ u priču da je ono, ovaj, da su bogati ono, ljudi oteli 50.000 dece i da ih drže ispod New Yorka u nekim katakombama i ubijaju ih kako bi izvlačili drogu neku iz njihove krvi, koja je kao najluđa neka droga koja postoji koja podmlađuje, u stvari postaješ besmrtan od toga. I Trump je krenuo ono sad dok je bio još na vlasti, dok ga nisu zbacili, ovaj, Trump je tu decu spasio ono iz tih katakombi. I ti imaš bukvalno ženu na Twitteru. Ti čitaš toga, ja nikad u životu nisam čula. Ženu na Twitteru, sada što sve ovo znaš. Ne, pazi, ti imaš ženu na Twitteru koja je bukvalno prenosila one ono poznati ono kao teoretičar zavere ovde, koja bukvalno u live-u prenosi šta se dešava. I kako ja, Trump zbažava malo dečicu? Nena fazonu, ja sam otišao u Njujorku katakombe, spustio sam se dole, nijenu bebu nisam našao. Pazi, a koliko bukvalno, godina ima gospođa? U godinama onako. To je gospođa koju možeš da navučeš porukama na Viberu i cirkularnim mailovima, pa, to tako da kažemo. Dosta starijih ljudi imaju taj problem zato što im je sve ovo previše novo. Kad kažem ovo, mislim internet. I, da, ali ova se tu postavila kao neki autoritet na Twitteru i veruju ljudi, razumeš, i kao ona u live-u prenosi kako se dešava nešto što se ne dešava. Kako je postala autoritet kad priča o katakombama i deci i Trumpu? To je zanimljiva priča, to je zaludila da, priča. To je, ti ne, ali, mislim, počevo od ono... Luda je priča i gospodar prstenova, mislim, čekajte ljudi, znači malo razlova. Ali ti samo da kreneš ali ako ono... bi prepričao gospodara prstenova na neki malo drugačiji način kao da se dešava sada, sigurno bi neko poverao. Da, idem ja sad tri ortaka i znaš što je to. I svetom na sorci. Slažem se da je... Malo izmeniš nešto kao... Da, moraš malo velika da promeniš. Ptica, veliki, veliki beličar objek se pojavi. Ne nosite prsten, nego nosite, ne znam, narukvicu. Znaš, malo nešto izmeniš da, ne, da se ne provali da je gospodar. Uglavnom, da je film. Da. Ovaj, Trump je spasio tu decu i sad te, ljudima... Kakav povratak na ljudima priču. Ljudima ništa nije sumnjivo. Čekajte, ljudi, da se vratim na ovu ozbiljnu priču. Da, Trump je spasao decu. Nijedan medij na svetu, naš, ne možeš kao da kontrolišeš sve nezavisne, zavisne kakve god medije na svetu, da nijedan medij baš ne objavi informaciju o tome kako je izvađeno 50.000 dece iz katakombi. To je puna Marakana dece. To je mnogo veliki broj dece. To je odličan kao marketinški ono poen za Trumpa, da, ako ja želim, sam, pa bi to... Ja sam otišao na Google i pretraživao sam po ono terminima kao tu priču i izašao je bukvalno samo jedan neki obskurni blog na kojem je neki lik napisao tu priču 3 dana pre toga. E, ti ste ja da vidiš da li je istina. I ova je to našla i to je pisalo na Twitteru i mase ljudi veruje, znaš, i kao i meni je sad tu bilo interesantan taj fenomen da ti ne postoji granica posle koje nećeš da veruješ u nešto. Da, ako imaš teoriju da sila i moćnici lažu i da lažu ljude decenijima, da, apsolutno ti je možeš sve, da upakuješ kao, bilo što. Ako si već poverao u neku onu prethodnu teoriju zavere. Lažu. Tipo, ako je to pa netačno to da je... Pa može to kuvanje žabe, ono stvari. Da, da. Kao... Sve je luđe i luđe. Da, u odnosu na ravnu zemlju, u odnosu na ljude guštere, u odnosu na harpu, u odnosu na to, ovo sa Trumpom čak i zvuči okej. A znaš kao, nas truju chemtrails da bi nas pobili. Što nas onda truje vakcinama? Što nas onda to već ne ubije? Mislim, nije, ako nije dovoljno. Nije dobro, a koji je šta nas ubije? Šta će nam onda chemtrails? Onda je dovoljna vakcina da nas ubije. Ne treba nas duplo ubijaju. Ali to isto zanima. Zašto je cilj da nas...
ubiju. Jer ako nas ubiju, šta se onda dešava ovde? Nema dovoljno ljudi koji će da ispunjavaju da, te neke njihove... Da, to isto teorije kao farmakomafija želi da nas pobije vakcinama, ali kao za njihov interes lekove. Da budemo živi, da, bolesti, a ne mrtvi. Da, ali ti imaš taj narativ, ja mislim već ono možda i 10-20 godina unazad o depopulaciji, kao planu depopulacija zemlji, kao i tih 10-20 godina populacija samo raste, a sve nas je više. Znaš, kao očigledno niko tu ne radi posao kako treba. E, ali ja mislim da je nekako ljudske osobine da ti želiš da nešto istražuješ, da malo sumnješ i ja se sećam recimo to je tek krenulo krajem 90-ih početkom 2000-ih, većina tih teorija i o vakcinama, mislim da je tek 98. bila ta prva neka teorija od koja je dalje sve krenulo. Vi se sećate sigurno serije Dosije X i koliko je, kako se zvala Bešano 3 lika, oni teoretičari zavere, kasnije bio i spin-off te serije. Tako su se zvali teoretičari zavere. Ali imali su, neko ime, ali sad ne znam koje. Mislim, oni su bili stvarno jako simpatično urađeni. Ti si negde, bili su ti si dragi, kao vidiš neka tri ludaka u nekom podrumu koji nešto imaju neke zavere i kao možda su na tragu nečega. Ma nisu ludaci, brate, u toj seriji stvarno postoje vanzemaljci. Dobro, u startu je loša posljedna serija. Ali tebi su bili ti likovi simpatični, jer kao možda stvarno pa postoji neka istina. Pa dobro, pazi, imaš ti ono, ali to ti je stvar, znaš, mislim... Ali su oni imali teorije, ne samo vanzemaljci, mislim, imali milion teorija. Ali ako vanzemaljci postoje, onda i te njihove teorije možda su, znaš, ali na tragu nečega. Ali u tom svetu gde to nije bilo rasprostranjeno, to je bilo slatka ideja da u nekoj seriji imaš neka tri pametne, neke tri pametne osobe koje nešto otkrivaju. Znači, da više nije simpatično, sad bi ja gledao od vas i sve krenulo pa ima ta neka teorija da je kod nas barem na ovim prostorima gde je vladao komunizam toliko dugo ljudi koji jeli, kao su veći deo svog života proveli u komunizmu i odjednom kao komunizma više nema mnoge stvari za koje su do tada verovali se pokazuju da su bile laž, prvenstveno neke stvari koje su sakrivane, potiskivane istorijski neki događaji za koje nije smelo da se zna, da se priča o njima, bla bla bla. Znači ti si jedan deo života zapravo proveo u nekoj laži i sada si konačno slobodan i pitaš se zašto su me sve još lagali? A, znači reptilijanci. Na primjer, da, dobro, dolazi to... nešto novo i kao ako je sve ovo u prethodnom delu mog života bilo laž, možda i ovo, možda i ovde ima nečega, jer ja sam sad spreman da verujem u mnoge stvari, plus sam srećan, ono što si rekao da ljudi vole da istražuju tako to, srećan sam što se nešto potvrdilo kao da je stvarno bilo skrivano od mene i sada idem dalje. Tražim nove stvari koje otkriva. To može da se odnosi na ove ovde naše neke prostore, ali opet, mislim, imaš teorije zavere prisutne u celom svetu, ono, i u Americi, recimo, pogotovo sad, tako da ne znam sad baš koliko je, šta su uzroci. Jednostavno, ljudi vole da se osjećaju bitno i osjećaju se kao da su nešto kao važni jer su razotkrili sad neku zaveru i kao bolji su od ostalih. To je zapravo taj moment gde sam ja kao bolji od tebe zato što sam otkrio nešto, a ti si ovca, ono kako oni zovu ljude. Slijepo dočio. Da, oni bukvalno nas ostale zovu ovce i kao i često imaju to otvorite oči, to im je kao pa dobro, jedno krilo. Otvorite, šta vole, otvorite oči jeste čitali Orvela, to isto sam vidio da je mantra neka, kao da je otprilike to što neko pročita Orvela, ono potvrda da on sad može da shvati neku veliku istinu, pritom smo svi čitali Orvela, realno. I Orvel prvi ne bi verovao ove budalaštine. Da. Koji ste vi čitali Orvela? Da, ali meni je zanimljivo kako se tu, pored tih nekih trendova, ja sam sad skoro video na Balkan Info, kako imaš one neke u thumbnailovima, one opise videa. Jeste vi primetili koliko u posljednje vreme imate mnogo videa gde se spominju satanisti? Da. Pa to je, to je deo... Ja do pre godinu dana nisam... Rani imaš onog neko sluša metal, on je satanista, ali to je više ne, neko zezanje. Ne, to se vratilo, da. Vratilo se put... sa Marinom Abramović. Da, to se vratilo. To ti je deo ove priče o bogatašima koji on, ubijaju decu zbog... Imaju previše slobodnog vremena. Da, ubijaju decu da bi ostali večno mladi, jer oni su svi satanisti istovremeno. Kao to je ono sve povezano. I onda još se namestila tu je Marina Abramović, pa su nju Sinatra podara dušu đavolu. Ali ti imaš bukvalno 20 videa koji pričaju o satanistima. Ja sam baš neko koji nisam mogao ispratiti. Pa neiscrpna je tema. Ljudi vole da pričaju priče, kao storytelling. I onda ti tu sad imaš gomilu nekih varijacija na satanizam. Ko je sve satanista, šta je tu istraživanje tih okultnih, bla, bla, bla. A metalci plus... u fazonu ljudi, a mi... čekajte malo, mi ovnujemo ovo. Da li je to ono, kako se zove, cultural appropriation?
da su uzeli od metalaca nešto što je njihovo i sad kao pričaju o tome na Balkan Info, pokvarili su satanizam za sve nas. Ti dalje imaš ono kao gomilu bendova u metalu koji su ono otvoreno imaju satanističku ikonografiju, pentagrame, šestice, čak i bilo i ubistava. Pa da, čak mislim, je bilo 90 i zapalio crkvu. Da, bilo je i ono, to, oni su baš malo preozbiljno sve to shvatili. Ali imaš bendove, da. Gomilu bendova kod kojih je to deo ikonografije, imidža, i sad ovi, samo ovi se pojavljuju i kao optužuju tamo, ne znam, Gatesa da je satanis i to ovi likovi, on kao, brate, što ja nosim ove pentagrame ceo život, ono, ne razume. To je bilo super kad su optuživali ovog, kako se zove, Mansona, Marilyn Mansona, da ja. Njegove pesme utiču loše na omladinu i da se da. Zbog njega kao ubijaju i da je zbog njega to. On je nešto odgovorio, sad parafraziram kao, ljudi, da moje pesme tako utiču na omladinu, bukvalno niko ne bi ostao živ. Kao, znate li koliko da. Ljudi mene sluša? Kao. E, a znate koliko su neko vreme se opsedali sa, na primjer, Beyoncé i Jay-Z-em da su deo Illuminata i onda su kao youtuberi analizirali, tražili da. I sad sam skoro gledala stand-up ovog jednog komičara da mu ubiješ, sad ne mogu se nekako zavati, ali tražili su neke stare njegove stand-upove koje je radio i bukvalno vadili odatle i on je bio u fazonu, ljudi, ja nisam mogu da verujem da sam čak i ja deo toga, nije mi nikad palo na pamet da su oni to sve tako posložili, ali bukvalno tražiš detalje sad kao, i on veruje da je on lično iluminat. Možda nama napišu da smo satanisti zbog ovoga. Oći sigurno da. Bolje da smo iluminati, oni su bogatiji. Pa ne znam, nas su dosta vređali za razne stvari. Razne stvari, ali da, mislim, ovo da smo vakseri, to je možda nekako ta teorija zavere, da mi sada želimo da ljude jurimo i vakcinišemo, što je tačno. Da, ja želim da bude normalno život. Da. Mene jako smara da nosim masku svugde, ja bih zaista volao da ovo prođe i da normalno živimo. Ja bih volao zaista da ja mogu da vakcinišem, ja nemam čak ni mirnu ruku. Ti si sad, baš to komentarisali juče, znaš ti ko je meni pakao sa ovom bradom da nosim masku, ja stvarno delujem smešno, meni ispadne pola brade. Da, ne želiš više nosiš masku. Apsolutno, znači, vakcinišite se barem da bih ja normalno išao bez maske da mi ne viri pola brade. Da, tako da, teorije zavere nekako ostaće sa nama. Ja mislim da je to deo sada nekog folklora, kao što se ne zna ko izmišlja viceve, tako se ne zna ko je lik koji je prvi rekao kao ajde da probamo da proguramo da, na primjer, postoji ova mašina za vreme, harp, lupam sada, ili bilo koja teorija. Ajde probamo, proguramo ali, da ljudi gušteri idu među nama. Ja mislim da se to i dešava bukvalno na ovim forumima 8chanu da dok je postoje na 4chanu. Da vidiš šta će da prođe. Ali imaš te neke teorije zavere da se stvarno iscimaju. Ajde kao chemtrails, kao okay, harp. Nikad ne znaš koji vic će da uspe. Ali reptilijanci baš je na prvu loptu, baš nekako nisi razradio, mislim, to baš deluje kao teorija zavere, da nisi verovao će neko da poveri, kao fuck, ljudi veruju. Da, ali onda shvatiš koliko ima ljudi koji su u fazonu jebote, možda mi je drugar ono ceo život guštera, ja nisam znao. A čekaj, ja bi nasio se družim sa takvom kao guštera, ako je dobro ortak. Pa ja bih, mislim, ono, znaš, samo fali. Pa ne, ako mislim, nije agresivan i ako ne palaca jezikom. A čekaj, koja jezikom... pojenta, šta će da ti reptilijanci nam uradi, da nas pobiju? Zaboravio sam, to je stara teorija zavere i ona je kao i harp malo izašla iz mode, moram mislim, da kažem. Mislim, niko nije biro se rodi kao gušter na kraju krajeva, ne treba diskriminisati. Ne treba suđujemo, da. Oni uopšte nisu rođeni. Nisu agresivni. Nisu agresivni i mi im otprilike služimo kao neki pijuni u njihovoj igri upravljanjem svetom. Oni su tu jako dobro. Oni su na visokim pozicijama, dakle da, nije da. Reptilijanac naš ortak iz kraja. Doma iz osnovne škole. Da, oni se lože na moć kao Vučić. Nije reptilijanac poštar ili ne znam. Nije. Da, nego je reptilijanac je tipa ovaj upravnik pošte. A više, Vučića nikad nisu optužili da je reptilijanac. Ovo čujem njega, kaže, kažu mi sam reptilijanac. Kažu da sam reptilijanac. Kažu ja to slučajno nisam. Ali on malo palaca jezikom, to je tačno. Da, ako je neko ima reptilijanac. Ima to nešto. Ljudi, Miroslav Ilić. Evo je nova teorija. Miroslav Ilić. Evo, mi samo kažemo, pa ako neko može ovo da pogura dalje. Da razradi malo, da razradi malo. Mi samo dajemo neke hintove, a vi dalje, pa nas obavestite u komentarima. Kao što to u folkloru i ide. Znate kako je što ide.